Veoma sam radostan i sretan što sam u vašoj sredini i mnoga lica sam ovdje sreo koji su mi nekada bili dragi i ostali mi dragi. I hvala Bogu što smo još među živima. Ja moram vama da kažem da smo, evo, došli u pozne godine, pa čovjek ne zna dokle će i dokle je Bog odredio nama da budemo na ovom svijetu. Ali što je najvažnije, najvažnije je da budemo spremni za taj dan kad taj dan dođe. Malo pre smo pevali jednu pesmu i vi znate o čemu ću ja danas držati propoved, a to će biti propoved o Duhu Svetom. Mogu da vam kažem da tamo gdje se ja nalazim, skoro se crkve prepolove. Pa nisu baš toliko oduševljeni sa Duhom Svetim, pa odu iz crkve i tako dalje i tako dalje. Možete misliti kako je nama, kako je meni, koja sam od početka, od mog rođenja adventista, i onu staru nauku kao koju sam nekada imao i slušao i propovedi mnoge čuo. A onda čujete sasvim nešto super. Prije nego što počnem sa propovedi, želeo bih sa vama da otvorimo psalam 139. pa bih pročitao sa vama zajedno. 139. psalam. A vi ćete posle saznati zašto želim taj psalam da pročitam. Znači, psalam 139. Kaže: Gospode, ti me kušaš i znaš. Ti znaš kad sjednem, kad ustanem. Ti znaš pomisli moje izdaleka. Kad hodim, kad se odmaram, ti si oko mene i sve pute moje ve vidiš. Još nema reči na jeziku mom, a ti, Gospode, gle, već sve znaš. Sastrag iz prijeda, ti si me zaklonio, stavio si me na ruku svoju. Čudno je za me znanje tvoje. Visoko ne mogu da ga dokučim. Kuda bih otišao duha tvojega i od lica tvojega, kuda bih utekao? Da izađem na nebo, ti si onde. Da se iđem u pakao, onde si. Da se dignem na krilima od zore i preselim se na kraj mora. I onda će me ruka tvoja voditi i držati me desnica tvoja. Da rečem da ako me mrak sakrije, ali je i noć kao vidjelo oko mene. Ni mrak neće zamračiti od tebe i noć je svetla kao dan. Mrak je kao vidjelo. Zašto sam pročitao ovaj psalam? Baš kaže ovi prvi redovi: Gospode, ti sve vidiš i znaš. I zato što god budemo odavde govorio, a imam i jedno iskustvo, nije dobro da se kaže neistina. Sa ovoga mesta je samo istina najvažnija. Jer mi znamo da Bog to čuje i vidi i zna. I tu gdje je narod Boži, gdje se skupio narod Boži, tu je Bog. I on sve vidi i sve zna. Mi vrlo dobro znamo kad je Mojsije bio u pustinji i kaže: on vidi kupinu koja gore, a ne sagoreva. Tamo nije bila ovako lepa sala. Nije bila neka fantastična crkva. Ne, to je bila pustinja. I Mojsije kaže: idem da vidim šta se to dešava. I kad se približio bliže, šta čuje? Šta čuje Mojsije? Izuj obuću svoje, mjesto gdje stojiš je sveto mjesto. Znači, gdje god narod Boži slavi Boga, tu je Bog. Sa vama bi sada pročitao jedan stih
koji se tiče ove naše teme, a to bi bilo u Mateju 28. glava. Sa ovog mesta su pročitali jedan stih, ali ja bih pročitao 28. glava 18. do 20. stiha. Znači Matej 28. glava. Kaže, idite dakle i naučite sve narode krsteće ih u ime Oca, Sina i Svetoga Duha, učeće da ih sve drže što sam vam zapovedio. Evo ja sam s vama u sve dane do svršetka veka. To je moj uvodni stih. Mi vrlo dobro znamo šta se dešava po našim crkvama. To je jako žalosno. Učimo celog svog života šta treba da poštujemo, kako treba da poštujemo to trojstvo, kako treba da poštivamo, a onda kažemo, pa duh sveti ne postoji. Dobio sam pre izvesnog vremena časopis od tih, tako navodno, a želeo sam da pročitam, da vidim, da se malo orijentišem. I mogu da vam kažem da je to katastrofa šta su oni napisali. Mi, narod Boži, koji smo od početka pravi adventisti, kažemo da smo pravi adventisti, a onda među našim redovima dešava se tako nešto. Ja ne mogu to da shvatim. Mi bi trebalo da na prvo mesto ovo sad što sam pročitao, to je Isus Hristos kazao. Kaže, idite, naučite sve narode krsteći ih. Tako dalje. To je Isus Hristos kazao. To nije neki od apostola, Petar ili Jovan, ili Pavle. Nije. Nisu oni to kazali. To je Isus Hristos nama ostavio amanet. I šta kaže ovdje? Jel treba još jedan put da pročitamo? Ja znam da mi svi znamo te stihove. Kaže, učeći ih, ne, kaže, idite dakle naučite sve narode, krsteći ih u ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Sada ćemo preći malo na jedan sljedeći stih koji govori nešto drugo. A to možemo da nađemo u Jovanu 14. glava 16. stih. Kaže, i ja ću umoliti Oca, to kaže Isus Hristos. I ja ću umoliti Oca i daće vam drugoga utešitelja da bude s vama va vek. I ja ću umoliti Oca i daću vam drugog utešitelja. Jer oni kažu postoji samo Duh Boži i Hristov duh. I to je to. A mi vidimo ovdje, kaže Isus Hrist. Ovo su Hristove reči. Pa ako nama nešto Hristos znači, onda ćemo držati to što Isus Hristos kaže. I umolit ću Oca i poslat će vam drugog utešite. Neće poslati od moga. To nije drugi. Za mene je drugi brat Jovičić, Joco, brat Vidaković, Ivan. To su drugi za mene. A tako kaže. Poslat ću vam drugog utešitelja koji će biti vazda sa vama. Onda imamo veoma dobar argument koji apostol Pavle iznosi, a to možemo pročitati u Dela apostolska 19. glava. Samo da pročitamo
Dela apostolska, 19. glava, da vidimo šta tu piše. I tu piše ovako. Od 1. do 6. stiha, ja ne bih samo sada sve to, vi možete pročitati. Dogodi se pa kad biješe Apolos u Korintu, da Pavle prolazaše gornjim zemljama i dođe u Efes i našavši neke učenike i reče. Pazite, to je sad, to nije Isus Hristos, ovo je apostol Pavle. I reče, jeste li primili Duha Svetoga kad ste verovali? Oni mu rekoše, nismo ni čuli. To pita apostol Pavle. Jeste li primili Duha Svetoga? I bez tog trećeg lica, na primjer, kažemo za mene lično, ima Bog Otac, Bog Sin, Bog Duh Sveti, tri ličnosti. I to kaže Isus Hristos isto. A mi sada počinjemo da filozofiramo. Pa da razmišljamo. A Bog je nama neke stvari ostavio neobjašnjene, jer On misli da mi to ne moramo znati. I nikada ne bi bilo pametno ni mudro petljati se u to trojstvo. Mi znamo da to trojstvo savršeno, pazite, to trojstvo savršeno funkcioniše među sobom. Savršeno. Jeste li primili Svetoga Duha? Želeo bih sa vama da pročitamo sada i Dela apostolska 13. glava. 13. glava, drugi stih. A kad oni služahu Gospodu i pošćahu, reče Duh Sveti. Pazite, reče Duh Sveti. Nije Duh Sveti šta ja znam, samo tako, nego kaže ovdje i reče Duh Sveti, odvojite mi Varnavu i Savla na delo na koje ih pozvah. Znači, Sveti Duh i govori. Sveti Duh možemo čuti. Ja vjerujem da smo mi nekada u našem verskom životu čuli smo Svetoga Duha. Barem se to kod mene desilo. A opet ponavljam ponovo, sa ovoga mjesta nije dobro da se govori nešto izmišljeno ili nešto što nije istina. Kad sam prije izvesnog vremena, još dok sam bio u poslu i imao firmu, otišao sam kod jednoga da kupim pločice. I svaki kad put dođem i kupim pločicu, ja to natrpam u moj auto, a on kaže meni, Mihael, kaže, plati pola cene i stvari u redu. Naravno, to je meni pasalo, jer dobiti materijal za pola cene, to je malo retko ovdje. I tako se to dešavalo nekoliko puta. Jednom prilikom sam opet otišao kod njega, napunio sam svoj kofer raumu pločicama, pa nekako je trebalo sada da idem na benzinsku pumpu, pa da tankam. Pošto je rezervoar bio prilično prazan, ja sam došao na benzinsku pumpu, počeo da tankam i ovako razmišljam. Ali vidite kako Duh Sveti zna naše pomisli. Ovo malo pre što sam čitao u 139. psalmu. I ja počnem da razmišljam. Taj prodavac, on je bio zaposlen kod te firme. I to što smo nas dvoje radili, to je bio jedan deo kriminala.
I ja razmišljam, on je bio meni do ramena tako visok, pa čelav, prilično čelav, a ove zadnje kose ovdje su se uvrtile oko glave, pa su izgledali kao rogovi. I ja sam zamišljao njega, eto, ti si anđeo, to, bilo mi je to, ja sam iskren prema vama i kažem šta sam mislio. Eto, to, on je Sotona, ja sam anđeo. A zašto sam anđeo? On kaže, košta toliko, ja mu dam novaca i stvari u redu. Kad sam ja tako razmišljao, odjedan počujem reč iza mene, ovakim tonom i ovakim glasom, onaj fini tenor, ništa ti nisi bolji od njega. Ništa ti nisi bolji od njega. Ja se okrećem, ja čuo sam glas, okrećem se, ali nema nikoga. Ama baš niko da tanka, pa bi možda pomislio, epa, on mi je to kazao ili ovaj. Možete vi misliti kako je bilo, i to lepo na nemačkom jeziku kaže, du bist nicht besser als er. Ali lepo, lepo, nježno, fino. Znate šta sam odgovorio? Ni vida nikad više. Nije pošteno kada Bogu, Svetom Duhu, date reč, jel? I kad kažete nikada više, nije dobro da se ta reč pogazi. Ali tu priča ne prestaje. Posle mjesec dana morao sam ponovo da odem kod njega za pločice. Nedostajalo mi je nekoliko kvadrata. I kad sam došao kod njega, on sav sretan, sad će on imati džeparac, jel? I dade mi te pločice, ja opet natovarim u auto i kažem, znaš šta, daj mi račun. A on se ovi iznenađa, šta? Pa Mihajl, pa rekao, daj mi račun, gib mi rehnung. Jer Duhu Svetome sam obećao nikada više. Naravno, pošto sam bio i veći i jači od njega, on se odmah to pokorio i dao je odmah račun. I prije nego što ću ja krenuti dalje, kaže on meni, znaš šta Mihajl, imam, a on zna to, imam jednu mašinu koja seče pločice. To samo staviš pločice ovako i onda podesiš ugao koji ti treba i presečeš. Ne moraš okrećati pločice ovako onako. Ta mašina košta negdje, koliko sam ja šecao, jedno 280 do 300 evra. A tu mašinu sam ja vidio kod ovih profesionalnih, jer znate kako ja vam moram izdati. Ja sam krao taj zanat. Nije lepo, ali ja sam uvijek gledao kako oni postavljaju pločice, pa sam ja isto tako i mogu da vam kažem da sam prilično dobro uspevao u tome. A on meni kaže, znaš šta kaže, imam tu jednu mašinu koju si ti već davno hteo da kupiš. I ja sam se začudio. Pa kada ti meni možeš od 1500 kvadrata dati 100 kvadrata pločica, pa dobro, to se ne mora ni primetiti. Ali mašinu, pa kako mi možeš dati mašinu na crno, bez računa? A on meni kaže ovako, ja sam naručio mašine 12 komada, a dobio sam 13. Naručio sam 12, a dobio sam 13. I to je sad u potpunosti njegova svojina. Rekao, ne kupujem ništa. I samo da znaš u buduće, kad god dođem, neću više pričati. Što god naručim kod tebe, daćeš mi račun. U jednoj crkvi
U jednoj crkvi sam pitao našu braću, jesam ja to dobro postupio i to. Bili su pola-pola. Jedni kažu, trebao si da nastaviš to pola, pa ipak. A drugi kažu, pošteno je. Ja? Zamislite vi kako sam se ja osjećao kad on kaže meni, a ja najgore mislim o njemu, ništa ti nisi bolji od njega. Ja sam bio, verujte mi, ja sam bio šokiran. Imajući tako lepo mišljenje o meni, a molim vas lepo, gde to? Ništa nisi bolji od njega. Sa vama bi sada želeo da pročitam 1. Timoteju 4. glavu, 1. Timoteju 4. glava, 1. stih. Kaže, a Duh Sveti razgovetno govori da će u posljednja vremena odstupiti neki od vere, i šta kaže? Slušajući lažne duhove i nauke đavolske. Još jedan put želim pročitati, to je jasno. A Duh razgovetno govori da će u posljednje vreme odstupiti neki od vere, slušajući lažne duhove i nauke đavolske. To se nama danas dešava po crkvama. Negiraju Duha Svetoga. A sad, pazite, ja sada dalje razmišljam. Sada negiraju Duha Svetoga, a sutra će kazati, pa, negirat će Isusa Hrista. Jer, naravno, njihova inteligencija i njihovo razmišljanje o Isusu Hristu, to je nemoguće. Jedinstvenu svemiru, prije nego što će uzeti ljudsku prirodu, jedinstvenu svemiru postaje beba. Dolazi na ovaj svijet da spase čovječanstvo, radi mene i tebe je došao ovam. A to ne zahtjeva ljudski zakon, to zahtjeva gospodnji zakon, Božji zakon to zahtjeva. Ja kaže sestra Vajda da su se neki anđeli ponudili na mjesto Isusa Hrista, cara svemira, da oni daju svoj život, ali to nije bilo dovoljno. Mora Bog da da svoj život da bi spasio čovjeka. Idemo, imam još nekoliko minuta. Sada bi sa vama pročitao stihove koji se nalaze u Mateju 12. glava. Možete svakako da nađete sa mnom zajedno. Znači, Matej 12. glava, za mene veoma važni stihovi 31 i 32. Znači, Matej 12. glava, 31 i 32, a tu kaže ovako. Sada dobro da pazimo šta piše tu. Zato vam kažem, a ja ću jasno, glasno. Zato vam kažem, svaki greh i hula oproštit će se ljudima, a na Duha Svetoga hula neće se oprostiti. I ako ko reče na Sina čovečijeg oprostit će, oprostit će me. A koji reče na Duha Svetoga, to je sada 32. stih, neće mu se oprostiti, što je meni jako interesantno, kaže, ni na ovom svetu, ni na onom svetu. Znači, nema oproštenja kad se uvredi Duh Sveti. Pročitat ćemo sada još jedan stih, on se nalazi u Marku. 3. glava,
28. i 29. stih. Zaista vam kažem, svi gresi, hoću da potvrdimo ovo malo pre što smo kazali, oprostit će se sinovima čovečim i hulana Boga, malo pre smo čuli hulana Isusa, jel? Ovde sad piše hulana Boga, makar kakva bila, a koji pohuli na Duha Svetoga, nema oproštenja vavek, nego je kriv večnom sudu. Jako moramo paziti, dragi moji. Mi želimo da budemo kod Boga, u Božjem carstvu. Svi želimo. Ne bi inače dolazili ovde u ovu prostoriju. Ali vodimo računa kako se ophodimo prema tom trećem licu božanstva, koji je isto i ličnost, koji zna da kaže. Malo pre sam moj slučaj ispričao. Onda imamo u Efescima 4. glava, 30. stih. Efescima 4. glava, to je posle Galata. Znači, Efescima 4. glava, 30. stih. Kaže, i ne ožalošćavajte Svetoga Duha Božjega kojim ste zapečaćeni za dan izbavljenja. Kako mi želimo da se spasimo, negiramo Svetoga Duha, a Sveti Duh je jedina veza između čoveka i Boga. I mi znamo da Sveti Duh prenosi naše molitve do prestola Božjega. I sad ću ja da kažem, pa ne postoji Sveti Duh. Ja se pravim pamet. Kao i što Isus Hristos malo pre sam kazao. Mi ljudi, to je sakriveno od nas, car svemira uzima ljudsku prirodu i dolazi na ovaj svet, nas radi. I biva kao beba. Da li mi to možemo našim umom shvatiti? Ne možemo. Car nad carima, gospodar nad gospodarima. I odjedan put uzima ljudsku prirodu. Pojavljuje se kao beba na ovoj našoj grešnoj planeti. Pogledajte koliko je Isus Hristos daleko otišao. I sad će meni neko da kaže, pa znaš šta Mihajlu, ja razumem to. To je bio car svemira, a eto to. Ne možemo mi to razumeti. I ja mislim za čitavu večnost da nećemo to ni razumeti ni shvatiti. Tu reinkarnaciju koju je Isus Hristos učinio. I od tada, pazite, od tada, kad se pojavio na ovoj zemlji, anđeo gospodnji kaže Mariji, nadenju ćeš mu ime Isus. Od tada je on, Isus Hristos, od tada se zove Isus Hristos. A do tada je jedinstven u svemiru, car nad carima, gospodar nad gospodarima. I treba da se pomirimo sa nekim stvarima koje mi, eto, naš ljudski um, a mi smo ograničeni kako vremenom, tako masa, tako prostor. Mi smo ograničeni. Naprimjer, kaže vreme. Ko zna koliko ja vremena imam, možda 80, 90, 100 godina još da živim, jer ja to malo preteram za mene. Jel? Onda kaže masa. Momentalno, kad stanem na kantar, 100 kilo. Razumete? Masa. Ograničen. Vremenom, masom. A onda još i prostorom, što znači, ja kad sednem na onu stolicu niko drugi ne može da sedne. Tamo sedi Mihajlo. A Bog koji je neograničen, kako vremenom, masom i prostorom, je, i mi pokušavamo neke tu, kako bi kazao, da sortiramo, ja,
Duh Sveti ovo, Isus Hristos ovo, Bog ovo. Zašto ne možemo prihvatiti ono što je Isus Hristos kazao i što piše u Svetome pismu? A mi smo sada malo pre to sve pročitali. Ja sam pokušao da objasnim. Pokušao sam da objasnim da je Duh Sveti Bog. I tako treba i da se ponašamo prema njemu. Duh Sveti koji nas opominje. Meni je jako interesantno, jer ja znam da Duh Sveti zna da sam ja nekada iz bivše Jugoslavije, pa da govorim srpsko-hrvatski jezik, ali ne, on je meni kazao na nemačkom. Jako je interesantan Duh Sveti. I mogu da vam kažem da sam do danas uspeo i uspeću da održim ono što sam Duhu Svetome obećao. Nikada više. Ja znam da ćete vi neki puta dobiti neke misli, ali da li ćete ovako čuti naglas kao ja što sam čuo, pa sam se frapirao, ja sam prosto bio šokiran. Prvo što mislim da sam ja nešto posebno naročito, a onda me izjednačuje sa osobom koju ja prezirem. Tu vidimo samo koliko Isus, Duh Sveti želi da se mi spasemo. Jer da me Duh Sveti nije opomenuo, ja bi dan danas išao tamo kod tog mog, pod znacima navoda, i kupovao bi ploče za pola cene. Pa i onu mašinu bi isto kupio, da me Duh Sveti nije opomenuo. A Duh Sveti tačno zna da bi bila to prepreka da se ja spasim. I zato me tako drastično opomenuo. Neka nam Bog pomogne kad čujemo Boži glas, kad čujemo Duha Svetog, koji je danas jedina veza između Boga i čovjeka, da poslušamo to što nam kaže i kako nas posavjetuje. Jer Duh Sveti nama želi samo dobro. Moja želja i molitva, sada bih sa ovim završio, ovako kako vas sve vidim, da se nađemo u Carstvu Božjem. A kad dođe iskušenje, dragi moji, poslušajmo šta nam kaže Duh Sveti. To je jedina veza danas. Isus Hristos je gore, mi znamo vrlo dobro gdje je. Ali Duh Sveti je veza danas. I neka nam Bog pomogne. I ja se nadam da ste me dobro shvatili i razumeli. Drugo, želim ponovo da kažem, ovo što sam doživio, to je sušta istina. I nije dobro da sa ovoga mesta, govorimo neistinu. Amin.